Da, mi se ovako već uveliko smejemo. Ovo je samo delić onoga što on svakodnevno pruža na društvenim mrežama i verujemo da vam ne samo Beograđanima, već ljudima širom naše zemlje, a i van granica naše zemlje ulepšava svakodnevnicu koja ponekad može biti i teška. Kada upalite taj mobilni telefon i uđete na vaš Instagram profil, onda vidite nešto lepo i kreativno, nasmejete se od srca i bar na trenutak zaboravite na probleme. Lale, dobrodošao, sreća ti Nova godina. Hvala ti, Tamara, srećni praznici i naravno hvala ti na ovoj divnoj najavi. A baš sam se potrudila, moram Jesi zaista, jesi zaista. I bili smo oboje aktivni i znamo ono šta je tebe nasmejalo. I obično ono što tebe nasmeje bukvalno čitav region. E sad, Jel ne samo da? region, nego sad sam u međuvremenu od poslednje gostovanje kod tebe stekao i pratioce i širom dijaspore. Jel Dakle, tako? da, tako da rastemo svi zajedno. Bravo za nas. Mene zanima šta je ono što je imalo najveći broj pregleda. Mi nismo sada imali prilike to da vidimo, Možda ćemo ali pogledati, da. da, možda ćemo pogledati kasnije, ali mi reci šta je ono što, čemu su se ljudi najviše smejali? Pazi, ja I kako nisam... dole, kako si došao uopšte na tu ideju? Kako Mislim, ja sam došao znam. na ideju... Znaš šta, malo sam bio revoltiran, sad će neko da baci hejt na mene, malo ja nisam za Eru i Strefi na našim medijima, ali ajde, Bože moj. Era i Stref je pevačica poreklom iz Prištine koja sad ima neku internacionalnu karijeru i ima neku vrlo zaraznu pesmu koja se zove Bon Bon. Nemoguće, svi smo čuli, pa čak sam i u Beogradu čuo A to je ona bezbrojno puta. plavuša sa onim Plavuša, e, to je perijem. ona jakna, znate kad viđate devojčice sad po ulici, ono ljubičasto, a Zorica Brunclik, kod da ste počupali Zoricu Brunclik za kosu, ono kao i stavili na, ono kao umesto krzna i neka, kako je ono, maslinasto-zelena boja. E, to su Jest. te takozvane Era i Strefi jakne. I sad, meni je bilo interesantno, rekao sam ti prošli put da najbolje prolaze fore o stereotipima. Ja sam imao jedan tweet koji glasio ovako, pa dobro, ljudi dole, Albanci su oduvek valjali organe, bombone i semenke otprilike, pa mi s tim u vezi bombona bila kao inspiracija. Poslužila mi je bombona za klip o Eri i Strefi koji je imao ono kao u fazonu 150.000 pregleda na Instagramu i komentare bukvalno iz čitave Evrope gde su bili, i neki od njih su i na grčkom, ne znam, na albanskom. Neke nisam ni razumeo, možda su mi sve po spisku, razumeš. Tako Dobro, u da. svakom slučaju vrlo kreativno. Pevači se ne ljute. Ovo što si... Sad, Jel se ljute? pa, Ceca se sigurno ne ljuti, to znam. ceca se ne ljuti, ne znam da li se ceca ljuti, u stvari, Ceca ne, se ne ljuti. ceca je top. Smem da kažem, blokirala Sve. me Jelena Kaleuša, znači Stvarno, majke mi, šta si mislim. joj uradio? Pa ne, ona je imala valjda 1. ili 2. januara neki nastup gde me je neko poslao, stvarno nikad nisam gledao Karleušin profil, ali neko je to snimao valjda ko je posjetio od fanova taj nastup gde Da, se bilo je u vidi Beogradu, jeste. da videlo se da ona ima višak kilograma. I sad, čitajući u medijima kako ona onim jadnim ljudima što se prijavljuju tamo u onaj pevački show, pa im, ne znam, te izgledaš kao francuska sobarica, te, ne znam, ne bi prošla ni na vašaru ili tako nešto, ja sam vrh, ti si dno, razumeš? I sad će, vidno je na tom snimku da žena ima višak kilograma. I sad ono kao, pošto su praznici u toku, samo sam napisao gore šta je ovo kao u fazonu, sve se pojelo za praznike i te šeme. I onda sam popio blok od Jelene Karleuša, to mi je neko drugi javio, pošto ja ne pratim, razumeš, tako da Naljutila si. naljutila se. Pa dobro. Ali ja u suštini, znaš, ono, nije da, znaš, ono kao... Nije zlonamerno. Pa ni, ali ništa ja to ne radim, stvarno nemam protiv ništa, ni protiv Jelene Karleuša, ni protiv Cece, ni protiv koga, ali stvarno, svi su mi onako simpatični i držim do toga, znaš, da ako si javna ličnost, onda si podložna kritici. Zar ne? Da. Da, eto, da dobro. JK, brate, ništa nije bilo ono kao nisam stvarno hteo, nemoj se ljutiš, ja volim da, javno poljubac. izvinjenje. Da. No, ono što je mene recimo najviše nasmejalo jeste priča šta je Dragana Mirković izgovorila, pa sad živi u dvorcu. Ja, to da, to je čuveni tweet koji je zapalio ne samo društvene mreže, nego i portale neke, tipa beogradnoće.com. Mogu da ti kažem, da, pošto sam bio u drugoj smeni na radiju, tad nam idu oni hardcore narodnjaci, sad ide pesma kao, neću da slušam s kim si i gde si, kod Dragana Mirković, pa eto, ona je to rekla, znaš, ono, glavna je poenta, nemoj smarati muškarca kad si s muškarcem u vezi, no, neću da slušam, boli me briga, e, gde je sad Dragana Mirković, znači, Reče žena i reče eto, žene da. Ebenfurt, razumeš kako se već zove. Da, dvorac, televizija, Ne znam Lamborghini, vozni kako se... park i to. Ne Razumeš. znam kako se zove, ali da, I to je svi bilo smo isto shvatili. uspešno. To je Da. meni onako I moji privuklo drugari su super, svi posebnu smo porasli, pažnju. i Vitez Koja i on ima, na primer,
300.000 pratilaca, Kai Magdelija isto, ne 300, ali tu smo, svi smo porasli, i Boki Trajković i gospodar Pršljinova, pozdrav ekipo. Sve ih pozdravljamo ovom prilikom. Da. Da, zaista, kada kažeš 300.000 ljudi prati nešto što ti radiš... To je jedan grad u Srbiji, recimo. Jedan grad u Srbiji, veličine Niša, na primjer. Recimo. Recimo. Da ne ispadnemo kao Adriana Čorta, pa to je veličine, ne, Jovana Joksimović. Dobro, nećemo da ove kolege i koleginice diramo. Pozdrav, naravno, za sve njih, ali treba opravdati njihovo poverenje. Naravno. Treba iz dana u dan biti kreativan, treba im ponuditi nešto novo, nešto drugačije. Kako? Kako? Odakle je tolika inspiracija? Tako što pratiš, jednostavno, sve moraš pratiti šta je u trendu. Rekla si da ne pričamo o politici, ali ja moram stvarno da pomenem da je isto pazi jedan takav... Pazim, a i pazim isto tako šta ću da kačim jer neću nikome da se zamerim. Što se politike tiče, stvarno trudim se da izbjegavam, jer svima nam je dosta politike nam je re, ali eto, znamo za hrvatske čokolade, pa sam ja spojio, napravio sam neki klip gde su Kolinda i premijer Vučić imali sastanak na mostu, i onda sam podvukao onu pesmu, ti si moja čokolada, ja sam to... I to je stvarno super. I Srbi, ali pazi, i Srbi i Hrvati su bili onako, baš su pozitivno odreagovali na taj klip. Znači, nije bilo nikakvo pljuvanje po sredi, nego onako baš onako simpatično kao... I napisao sam komentar ispod, dvoje su se tako smuvali. Dakle, ako se oni smuvaju, nek nam dobro krene, da. Da, u svakom slučaju, ne znam, ja sam zaista oduševljena tom kreativnošću i zaista ne samo ja, već i svi moji prijatelji i 300.000 drugih ljudi, pa čak i više prati sve to što vi radite, kačite. I pojavilo se još mnogo drugih koji žele da budu kao vi, ali vi ste krenuli prvi, pa nekako... su ljudi navikli na vas, jel da? Jasno, prvi smo počeli. Ali imate problem s konkurencijom? Pa kažete, gledaj sad ovaj uzima od nas te fore, sad će on opet da bude... Znaš šta, ja nemam... Kako se zovete u stvari? Šta je vaše zanimanje? Svako od nas ima zanimanje, svako od nas ima svoj posao. Ali kako se to kolektivno zove? Pa mi smo korisnici Instagrama, mislim, ono što je svako može da bude to, mislim, i pojavili su se razni, znaš šta, ja nemam problem sa konkurencijom, šta više, pošto smo iz iste branše ti i ja, i ti znaš koliko je bitno potpisati izvor informacije, na primjer, ako uzmem sad sutra klip ili tweet, normalno da ću potpišem autora, ali se dešava, znaš, zilion jedan put se dešava, znaš, ono ti neko skine klip, okači na svoj profil, pa ono kao u fazonu i nikad te i ne potpiše, razumeš. To su ti sitni problemi. Meni to ono, meni bar nije problem, ali kod drugih ljudi to ume da zasmeta, znaš, ume da zasmeta. Evo, videla si, ja sam kačio neke klipove tipa Ceca Miraš Korić i namjerno sam stavio logotip naše televizije, razumeš? A da, bilo je, normalno, da, svakako. Normalno. De, baš da, dobro. Šta? Ništa. Dobro, ne znam, rekao sam nešto što nije trebalo. Ne, ovdje može sve da se kaže, mislim, televizija je istine, tako da... Pa zato ja dolazim samo kod tebe, znaš, tako da molim lepo. Tako i treba. Mira je naravno veliki prijatelj ove kuće i videla sam. Pa video sam da je u ponoći 7 minuta ste pustili, znači da ste super sa Mirom Škorić. Mira Škorić je legenda, tako da molim lepo. Da. Šta možemo da očekujemo u nekom narednom periodu? Može li... ta vrsta posla, nazvat ću ga posao, obzirom na to koliko vremena oduzima, može to da napreduje i na koji način? Pa, znaš šta... Ja samim napredovanjem Instagrama napreduje vaš posao ili... Pa napreduje, znaš kako... Napreduje u smislu ako se izbace update-ovi neki na koje ljudi nisu navikli, u svakom slučaju može dosta toga da se napravi, a što se tiče toga šta mogu ljudi da očekuju, pa koliko mi budemo bili aktuelni, odnosno pratili ono što je trenutno aktuelno, evo sad su glavne fore vezane za praznike, razumeš? Da. Posle praznika vidjet ćemo, verovatno ćemo svi kukati na to što smo debeli, odnosno što imamo više kilograma i svi ćemo da se izločimo na praznike. Evo, grip je aktuelan ovih dana isto. Tako da, stvari koje su aktualne, ona će uvek biti u žiži. Daj neku foru za grip, daj za praznike, nešto malo. Pa ne mogu da ti dajem foru za grip, ali mogu samo da ti kažem da sam ja jutros gledao Nadu Macuru i da sam ja, slušajući i Nedeljka Todorovića iz RHMZS-a, svoje Vito se obuko, najavili su neku ciču zimu ovde u prestonici pogotovo, tako da što je sigurno još jedna pantalona ispod pantalona, to se na televiziji ne vidi, ovo nisam mogao da morao da kažem. I ja imam pantalon ispod pantalona. Čekaj, kako se beše, fantastično izgledaš, Tamara, kao i uvek, molim te tvoju devojku koja te oblači. Da, hvala joj. Hvala joj na Instagramu. Hvala joj na tome, da. Pratimo se i nekako možemo da kažemo da smo svi jedna velika porodica, obzirom na to da svi znamo u nekom trenutku, ne mislim konkretno na nas, već na 300.000 ljudi i još više,
i da nekako svi znamo šta se u kom trenutku dešava, kome, i da je to na neki način i dobro i poučno. I često apelujete, moram da pomenem, i neke humanitarne E, to smo akcije. prošli put zaboravili, da E, kažemo pa stvarno. otput nećemo. Nećemo, da. I imamo, da, za ljude koji misle da se mi samo zezamo, da se sprdamo, da ovo, da ono. Ne. Dosta ljudi se, nažalost, to je problem, pretpostavljam da samo u našoj državi, pošto dobijamo zahteve iz regiona, apeli za pomoć, pogotovo deci. Deci u smislu deca koja treba da idu na lečenje, kojima su neophodna novčana sredstva za neku operaciju koja hitno treba da se objavi. To su postovi koji se bukvalno pod naznakom urgentno, odnosno hitno, stavljaju na sve moguće profile. I zaista nam je divno, jedna devojčica je uspela, bila je baš u skupštini priča o njoj, onako, malo je to dobilo neki drugačiji epilog nego što, ali mi je bilo drago na kraju da je ta devojka, odnosno devojčica, da su roditelji te devojčice, pa delom i zahvaljujući nama, uspeli da prikupe novčana sredstva za lečenje, odnosno da je na kraju otišla na operaciju. Da. Da. Eto. Tako da valja pomenuti i to da ne bude da se vi samo šalite Šalim, i da je tamo samo smeha i zabave, bavite se nekim stvarima koje i tekako valja pomenuti. Šta želiš sebi u 2017. Joj, godini? Joj, više odmora. Tamara, eto, to želim i tebi i svim gledalcima. Ja odmaram, meni naše televizije. Pa ne, tebi je super. Ne, ja bih volao. Ja sam imao tvoje radno vreme, znaš, ali eto, sticam okolnosti su me prebacili u prvu smenu. Hvala ti, uredniče. ne volim jutarnji program. Ali u svakom slučaju, želim sebi, a i tebi i svima koji su uz nas, da prosto više nađu vremena za sebe, da imaju malo više slobodnih dana, ali da plata ostane ista. I da se posvete ljudima koji zaista zavređuju njihovu pažnju. Znači, ono kada u odjavi obično u noćnom programu kažem sanjajte ljude zbog kojih se sutra zaista vredi probuditi. E pa družite se sa takvim ljudima malo više. Da, znači kako kada su moje odjava? Kako? Ne znaš, ne pratiš ništa. Ne, sediš ovdje do kraja, ne, da si čuješ odjava. Sad čekat ću tvog sledećeg gosta, zato što ja moram da ti kažem, čekajući da dođem na ovaj razgovor, ja sam se oduševio. Tvoj sledeći gost je pun pogodak. To će biti ujedno i najava za njega. Tebi mnogo hvala što si odvojio vreme. Meni si ulepšao dan i emisiju kao i svi ostali gosti. I eto, za one koji ne znaju, da te zaprate, jel tako? Zapratite ga. Ne samo mene, Saint-Tropez. Idemo Kajmak Delija, Vites Koja, Boki Trajković i gospodar Pršlinova, Marijana Popivoda. Aha, imate novog člana, pa izvinjavam se. Znaš, iza svih uspešnih muškaraca stoji jedna uspešna žena. Dobro, to je Marija. Pozdrav i za Mariju svakako. I Tamaru. Ništa bez Tamare. Hvala ti još jednom i zaista mi je čast. Zaista mi je čast s obzirom na jako zvučna imena koja dovodiš u emisiju. Zaista mi je čast naći se ovdje.